Udahni duboko. Izdahni polako. Sjeti se svega što si stezao u rukama, iako ti je donosilo bol. Sjeti se svega što nisi hteo da pustiš, iako si znao da te guši. A onda se sjeti trenutaka kada si konačno pustio i osjetio mir. Jer baš tada, kada pustiš, dolazi ono pravo. Ljudi se plaše da puste. Plaše se da će ostati praznih ruku. Plaše se da ako puste, gube. Ali istina je suprotna. Kada pustiš ono što nije tvoje, praviš prostor za ono što jeste. Koliko puta si se držao za osobu koja ti nije donosila mir? Koliko puta si ostajao u priči koja ti je oduzimala snagu? Koliko puta si se nadao nečemu što te je iznova povređivalo? To nije ljubav, to je strah. Ali kada pustiš, oslobađaš srce. Oslobađaš ga od tereta prošlosti, od nepravde, od očekivanja koja nikada neće biti ispunjena. I tada Bog ulazi u tvoje prazne ruke, da bi ih ispunio onim što je istinski tvoje. Pustiti ne znači odustati. Pustiti znači verovati. Verovati da Bog zna bolje. Verovati da ako je nešto tvoje, nikada ga nećeš izgubiti. A ako nije, što pre ode, to pre dolazi ono pravo. Koliko puta si, tek kad si pustio, pronašao mir? Koliko puta si, tek kad si odustao od onoga što ti nije namenjeno, upoznao ono što jeste? To je dokaz. Kada pustiš, otvaraš vrata pravim stvarima. Znam da nije lako. Srce se vezuje, navikava, plaši se da ostane prazno. Ali prazno srce nije slabost. Prazno srce je poziv da u njega uđe ono što je vredno, ono što je od Boga. I zato ne boj se da pustiš. Jer kada otpustiš ono što nije tvoje, konačno ćeš dočekati ono što jeste. I tada ćeš shvatiti da nisi izgubio, već dobio. Kada pustiš, dolazi ono pravo. Zato ne žali za onim što je otišlo. Jer Bog nikada ne oduzima, a da ne priprema nešto bolje. Pusti i veruj. Jer ono što dolazi bit će vredno svakog tvog čekanja.